ekipa, da kažem, je u velikom napretku u odnosu na što smo pokazali sa početka, da kažem, kao kad smo se sakupili pod krajem avgusta. Napredujemo ko je tim, napredujemo ko je ekipa, napredujemo ko pojedinci, svi napredujemo. Međutim, to ide malo usporeno zato što je mnogo novih igrača, da kažem. Mi smo navikli na jednu ekipu gde je lopta išla brzo, gde smo imali dobre playmakere, gde se znalo ko kako to je trebalo i tada vremena, da mi smo zaboravili možda to i tada trebalo vremena. Ekipa koja je malo duže igrala, da. Tako je, duže smo igrali, tako da je bilo malo zgodnije. Ova ekipa treba dati vremena da se uigra i bit će to sigurno iz dan u dan sve bolje i bolje, da kažem. To je jedan detalj. Drugi detalj je osim Mitića, koji je došao iz Ponjele Skovčanin, ostalo su mladi igrači, ne bih rekao neafirmisani, neki su bili na polju, neki ovde, tako da tek sada dobijaju pravu šansu većina njih da igra u seniorskoj konkurenciji. Tako da i to jedan od elemenata koji je trebalo na neki način usaglasiti. Ja neću nikada tražim alibi, to je sigurno. Mi smo izabrali sa predsednikom ovu ekipu i mi verujemo u te momke. Jesu, kao što ste rekli, sve ste to u pravu za te podatke, znači da smo možda malo anonimni, međutim, ekipa je dosta radna i radili smo i prepodne, radimo i sada, znači radimo punom parom i to bi trebalo da legne sve, da sve legne na svoje mesto i da budemo baš kako treba. Informacije koje sam dobio da u Nišu nije bilo bog zna kako, pogotovo u drugoj utakmici, znamo kako Napredak igra protiv nas, ja to u žargonu kažem, i trening igraju kao prvenstvene utakmice, ali dobro, to je njihov način, čekat ćemo ih kad bude prvenstvo. Kratka ocena Niškog turnira. U Nišu smo odigrali, da kažem, jednu solidnu utakmicu protiv ekipe KK Niša, gde smo bili samo loši u drugoj četvrtini, gde smo tri četvrtine stvarno odigrali na visokom nivou. Imali smo problem sa tom drugom četvrtinom, to je malo i taktičke prirode, malo fizičke prirode, ali još nije ni dobro da igramo sada, sada kako treba. Ne bi valjalo igrati sada kako treba. Drugu utakmicu, prvu četvrtinu smo pokazali zube, veoma agresivna ekipa Napretka, kao što ste rekli. Drugu i treću četvrtinu se nismo snašli na njihova preuzimanja, oni su počeli da preuzimaju naš pick and roll, počeli da preuzimaju svaku blokadu. Trebalo nam je i suviše dosta vremena da kažem da se snađemo kako trebamo da igramo protiv njih. Zadnja četvrtina smo napravili dobru reakciju, prvi put smo pokazali karakter kada gubimo da možemo da se vratimo u utakmicu. Što je jako bitno. Što je jako bitno, da kažem, da naglasim, i to je jedna pozitivna priča, te niške priče, da kažem. Da. Znači, to je jedna bila dobra stvar koja treba da se... Najveći proširi. Kvalitet. Najveći kvalitet, i ako proširimo te, da kažem, dobre minute, a smanjimo te, da kažem, kako mi kažemo, žute ili crne minute, ako to smanjimo, onda ćemo biti sigurno na dobrom putu i ovi momci će dobro raditi. Ali to je dobro i za njih, da malo se pomerimo da im ne smetam. Neće. Dobro i za njih da osete malo vrelinu takvih utakmica. Tako, mi trebamo da osetimo i kad gubimo. Ja sam objasnio igračima gdje su stigli, u koju sredinu su stigli, da se ovdje i gubilo, pa je bio preokret, i da se vodilo, pa je bio preokret, tako da moramo da se bacimo zbog ove naše fenomenalne publike koja će doći da nas gleda za svaku loptu, da istrčimo za svaku loptu, da bi nagradili ovu publiku s dobrim igrama i da nastavimo ono što smo bili. Konstatovali smo u razgovoru sa Dimitrijevićem da je višestruko, ima svoje kvalitete i karakteristike ovaj turnir, poštovanje prema Zvonku i Banetu, a sa druge strane još jedna prilika protiv jakih timova da se vidi, kako ti to kažeš, dok je ekipa porasla. Tako je, prvo poštovanje prema Zvonku i Banetu, koji su i meni i Dušanu bili prvi treneri, da kažem. Imamo veliko poštovanje i bit će taj turnir, radim se još mnogo godina. Pirot zaslužuje toliko jaki turnir, možda to je među jačim turnirima, da kažem, u Srbiji, u ovom, ili barem u ovom delu Srbije, kažem, u ovom trenutku. To je dobra provera, igramo sa Zdravljem, koja je odlična ekipa ove godine, dobar roster smo napravili. Ili sa nekim između Jambola i Beovuka, pošto oni su drugi polufinalni par. Vidjet ćemo gde smo, šta smo, da probamo još neke novine što smo ove nedelje uneli u odbrani pre svega, tako da probamo da vidimo gde smo, šta smo i da budemo spremni za Lazarevac. Marko, dolazim često na treninge, gledam da se dobro radi, gledam da su momci, ok, kako smo konstatovali, dobri po karakteru, dobri kao ljudi, borbeni kao igrači, tako da nadam se da ćeš imati momke koji će sa zadovoljstvom trenirati i da će iz nedelje u nedelju sve to biti dobro. Ko će, sigurno ovo su dobri momci, zaslužuju pažnju,
možda i suviše imaju želju da se, čuli smo o Pirotu dosta lepih stvari i sigurno žele da se dokažu mnogo puta i s te prevelike želje srljaju i odigraju loše, međutim sve će to da legne, da kažem, za neko vreme i bit će to sve kako treba. Eto, prilike ovog vikenda, ljubitelji košarke će doći i uživat ćemo, nadam se. Tako je, nadam se da će ljubitelji košarke u Pirotu, da su želeli pirotske igre, da su želeli košarke i da će doći da krenemo s ovim turnirom, pošto prvo kolo igramo, gosti da nas isprate protiv Lazareca, da odigramo kako treba.